Gde vidite sebe za 5 ili 10 godina? Ako je odgovor kao građanina sveta, onda je naš fakultet pravo mesto za vas. Akademska mobilnost studenata je postala sastavni deo akademskog života na našem fakultetu. 3 godine studiranja na našem fakultetu su me zaista dobro pripremile za odlazak na razmenu u Sloveniju. Ovo međunarodno iskustvo mi je pokazalo da na studije na našem fakultetu čini više nego kompetentnim i konkurentnim na evropskom obrazovnom polju. Sam bio smešten u jednom od najstarijih studentskih domova u Mariboru. Erasmus Plus razmena je jedna od najpopularnijih razmena u Evropi i stoga može da otvori mnoga vrata u budućnosti, međutim ona nije tako učestala na srpskim fakultetima. Sam stekao prijatelji iz Portugalije, Nemačke, Estonije, Turske, Poljske. Poručila bih svim srednjoškolcima da dobro razmisle koji fakulteti im omogućuju razmenu. Naš fakultet pruža ovu jedinstvenu priliku i zaista mislim da je treba dobro razmotriti i svakako iskoristiti. Pozdrav iz Ravensburga, Dane i Marije. Veliko nam je zadovoljstvo da smo prvi studenti koji studiraju na DHBB-u. Hvala za ukazano poverenje i hvala za ovu nezaboravnu iskustvo. Pozivamo sve naše kolege da budu deo Erasmus programa. Veliki pozdrav, ćao! Jednostavno, iskustvo života koje ništa ne može zameniti. Ovo iskustvo može da se opiše samo smehom i suzama. Dobrodošli.